Natürlich. Hey, mach bitte. Natürlich. Hey. Stadio. Ist das Hotel? A ti je mašina, mašina ti je. Šta radi babo? A mašina i babo šta radi? A šta se beri? Šta li ste, šta li ude stati? Što? Pa, šta? Sad mu napravi ovo, ovo mu napravi, stali, ovako. Ovo mu napravi, stali, stali, ovo, ovo. Napravi mu. Ajde, ba, slobodno. Pozdravim. Thank you.
U tom jednom prilikom ćemo zaista... Valija! Evo ga, jednu tarifu, jednu i obojska, ne znam. Čolo, rođak te snima. Pazi. Snimao se da bježi. Ti se samo zezaj da budeš uslikan, jevi ga i gleda. To je jebolo, te fotore, portija. Alo. Ahmat će ima. Imam dokaz da ne ređaš.